udruženje poslovnih žena Srbije na svečanosti u pozorištu u Madlenijanum po deveti put za redom dodelilo nagrade u cvetu uspeha za ženu zmaja 2015. najboljim preduzetnicima u Srbiji. Titulu žena zmaja ove godine je ponula 11 preduzetnica od 30 nominovanih iz cele zemlje. Ovogodišnji cvet uspeha za ženu zmaja okuplja ponovo 30 kandidatkinja kao i prošle godine, ali isto tako i veliki broj žena u sali koje će podržati kandidatkinje i dobitnice. Takođe u publici će biti i bivše dobitnice iz ranijih godina. Njih je 97 za ovih 9 godina bilo u Srbiji i to su žene iz cele Srbije koje su zaista dobile ovim cvetom uspeha za ženu zmaja priznanje, možda jedino u svojoj karijeri, iako su sigurno zaslužile mnogo više, ali to pokazuje da je zaista ženama mnogo teže da dođu do tog priznanja od sredine u kojoj žive i rade, nego muškarcima. Za njih je to nekako bogom dano, dok se za ženu misli da treba da zasluži posebno radom, ogromnim radom, mnogo većim nego muške kolege. Nagrada je dodeljena u dve kategorije. Najevropskija ženska firma i najbolji model zapošljavanja žena, kao i u podkategoriji samozapošljavanje. Cilj nagrade je afirmacija uspešnih preduzetnica i vidljivost njihovog doprinosa ekonomskom razvoju Srbije. Priznanjem najuspešnijama skreće se pažnja javnosti na veliku pokretačku snagu ženskog preduzetništva. Do sada je nagradu dobilo 97 žena i mnogima je ovo bio snažan podsticaj da istraju u razvoju sopstvenog biznisa. Nagrada predstavlja jedan divan skup gde je totalno nebitno koja će žena dobiti nagradu, jednostavno potvrda radu, jer mnogo je lako postati poznat na društvenim mrežama, na nekim drugim stvarima, ali proslavljati rad i uspeh u radu, to je za sada prosto i retkost. Tako da je to jedno veliko priznanje svima nama koji radimo i koji od svog rada živimo. Neka ovo bude podstrek i drugim ženama da i primer kako bi one sve krenule ovim putem. Bavimo se proizvodnjom pelena od bambusovog vlakna, to su pelene koje se peru ne bacaju se. Znači, zdravije su za decu, čistije za našu okolinu. To je jedan proizvod od društvenog značaja koji je do sada naišao na odlične, da kažemo, reakcije mama koji ih koriste i mi nastavljamo sa tom edukacijom i daljom proizvodnjom i prodajom.